Poštovani gledalci, javljamo vam se iz Valjeva. Trenutno smo se uputili na planinu Povlen, tačnije na deo ispod koji se zove Mravinci, jedno velelepno, što kažu, prostranstvo na kom sam ja već proletos bio. Nažalost, povod je druženje, ali razlog tog povoda je nadasve tužan. To će vam kasnije Bane objasniti o čemu se zapravo radi. Mi smo se uputili da odamo čast jednom gospodinu kog ja iskreno lično nisam poznavao, ali što sam o njemu lepo čuo, tako da je, mislim, red da se na neki način odužimo. Eto, što se tiče nekih detalja, sve ćete čuti. Nalazimo se na Mravincima, tačnije na Rastilu. Ne znam koliko ćete me čuti, što vetar ekstremno jako duva. Uskoro stižemo. Moji saputnici su svratili kod nekih prijatelja, čisto da im se jave, da ne ispane, došli su, a mimo išli su se. Ali ovdje miris borova, sunce koje je zavaljevo sad, je luksuz jer je dole smokčina. Neverovatno koja razlika i u temperaturi, čak i toplije. Jedino, eto što kažem, duva taj vetar koji nije nešto hladan, ali na momente vam se učini da i nanosi taj miris, tu lepotu etra koji od ovih borova zrači vazduhom. Evo sam malo pogledati kako ti gledam. Rekao, došli smo na Mravince, idemo ka jednom vodopadu gdje sam ja upoznao jednog mog prijatelja Bobana koji se nažalost upokojio i par nas drugara i zaljubljenika u prirodu smo se dogovorili da napravimo stazu kružnu koju ćemo posvetiti u čast Bobana i da te vodopade nazovemo Bobanovim vodopadima. Spomenuo bih da je tu inicijator Uroš, da je tu inicijator Joca, Nenad Nešić, Vladimir iz Beograda i jako mi smo krenuli ka tim vodopadima, da ujedno pokažem i vama, a ujedno i ljudima koji će pogledati ovaj video, jer Bobanik je zaista voleo je cijelu Srbiju, nema vodopada koji nije obišao u Srbiji, a ovaj mu je bio posebno drag. Thank you.
Pokažemo kako nastaje magija. Ne znam koliko vidite na ekranu, ali gimbal radi svoj posao, a mi se približavamo vodopadu i mostu.
Dame i gospodo, nažalost, šta reći? Reći ću ja, da ne biste morali vi. Srbija odumire. Nalazimo se na nekada velelepnom gazdinstvu koje smo, ortaci moji i ja, davne 2007. jula meseca posjetili. Dvorište koje je vrvelo dece, eto, sad je pusto. Na izgled ovo ne izgleda tako zabačeno, tako u nekoj zabiti. Dosta je pristupačno na putu, ali eto, nije odolelo vremenu, ani nametima koje selo i surova planina ovde nameću. Stoga je sve ovo sad napušteno, vrvi prazno, eto vidite i čitulju. Poslednji nastanjenik je nažalost preminuo, ovo ostalo kao blago ovde, neko netaknuto. Naravno, ako bi se neko i opredelio ovde da dođe, morao bi poprilično da uloži i sebe, i financije, i vreme, i ko zna šta šta. Možda zato i razumemo ljude što su mahom napustili i otišli na negde bolje.